Možda nemam neki glas, možda negde zaškripi neka žica, ali ja bih volela da vam... Dragi gledaoci, sa nama je jedna mlada žena. Ona očigledno nešto pokušava. Šta pokušavam, hoću da se ubijem. To svi kažu. Dva puta ću da se ubijem. Nek bude da kuće časti. Ja kad dajem, dajem sve. Dok sam dolazila ovde na ovaj most, bila sam u depr. Mislim, depresija, ja skraćujem reči preko sedam slova. Aha, pa pametna sam ja i praktična. Ali nisam samo ja u depr. Ja pogledam, svi ljudi su nekako nesrećni, tužni. Ma jeste bre. I razmišljam, šta je to, majku mu poljubim, sreća. Ja čitala u jednom časopisu, neki mudrac ima 101 godinu, kaže, on je srećan. Pa kako je srećan, pitali ga. Kaže on, svako jutro kad se probudi, on stane ispred ogledala i kaže, danas hoću da budem srećan. I lebacki, pokušam i ja to isto. Taman ja ustala, popila kafu, stala ispred ogledala, počela da se šminkam i kažem sebi, Stojanka, danas ćeš da budeš srećna kad hoćeš. Eto ti moje ćerke Milice, pošla tek u prvi razred i s vrata mi kaže, mama, treba mi rata za ekskurziju, treba mi rata za knjige, treba mi rata za ovo, treba mi rata za ono. Pa čoveče Boži, ja se nešto sad mislim, pa lako je ovom čoveku da bude srećan i da doživi 101 godinu kad nikada nije čuo za kredite, kad nikada nije čuo za Srbiju, kad nikada nije čuo za rate, za ekskurzije, za sve šta nije. A mislim, može da doživi 101 godinu, a neko ja, šta ja da radim, ajde, molim vas. Ali nema veze, da vam kažem, moramo da idemo napred, moramo da se borimo u životu. Opet ću ja sutra da vežbam, da stanem ispred ogledala i da kažem, Stojanka i svi ljudi, danas imate da budete srećni. Ej, nemojte da me zagovarate, zaboravila sam da tražim posao, moram da okrenem ogled. Aj, prijatno.